tog zakona, odnosno izmeni dopuna zakona o planiranju i izgradnji. I onda idu naši uobičajeno naši izveštaje o radu. I sad da ne ređam, periodično u toku cele godine je predviđen naš rad, zakonodavni rad lokalne skupštine opštine Pirot. I to je samo predlog plana koji je usko napravljen i normalno funkcionisanje lokalne samouprave. Pa, ali se nekaj ja da bi rekao što ima neki predlog što pozvamo za toga da se ne treba pomišljati od neke do 15 godina. Nema, stavljamo na glasanje. Pravno rada što ne treba pomišljati. Pa, kao ostali rasporedi, koje je na nivou preko 50 milijuna dinara i prašnje druga po visini u strukturi zdravstva za služaj barem da se upara čak i promene, odnosno pa da se dati proračun i zdravstva. Mogu ja samo biti pošli za veće scene da, da to odjednom odjasni ovaj direktor. Povećava se ovaj procent povećanja 7%. Imate i dole kod najugroženijih domaćinstava isto povećanje od 7%. A me interesuje koliko je to u stvari, koliko su ta ugrožena domaćinstva i koliko će prihode bude za tih 7%. Ujedno bih predložila i da za ta najugroženija domaćinstva ne ide to povećanje od 7%. To je deo, možda ti ćemo posle da vidimo. Radno sposobni korisnici mogu da se radno aktiviraju i radno angažuju. Znači, svi radno sposobni korisnici koji jesu nosioci prava, odnosno jesu korisnici prava naučne i socijalne pomoći i ljudi koji